ko se s kim ušemio, ko je po kome opleo i šta se sve dešavalo poznatima ovih dana. Samo u Showbiz Clubu na Svetskom radiju. Ćao društvo, ja se nalazim trenutno u Sava centru u Beogradu gde se upravo završio koncert Ane Bekute koji je prošao baš ovako. Fenomenalno. Odlično. Da, dve Milice su mi pravile društvo na sceni, to jest Milica Pavlović i Milica Todorović koje su ujedno i čuvale Mrku, a on je Anu sve vreme držao na oku iz prvog reda, jel? Sve u svemu, koncerti su prošli super i Ana nastavlja dalje sa radom pa je za Svetski radio izjavila. Da, i nisam se još umorila, hvala Bogu. I radim dok god publika to želi, a želi to na svakom nastupu, na svakom koncertu vidim da je to sve veća i veća euforija. Tako da zašto bih ja sada stajala i mislim, odmaram se zaista, svaki slobodan trenutak koristim za to da se odmorim i onda sam puna snage, energije za moju dragu publiku i hvala im. To je najveća moguća ljubav koja mi je pružena svih godina. Ljubav moje publike. Dakle, vikend za nama ostaće upamćen po fenomenalnim koncertima Ane Bekute, a šta donosi ova nedelja? Čućete na Radio Svetski. Slušamo se. Ko se s kim ušemio? Ko je po kome opleo? I šta se sve dešavalo poznatima ovih dana? Samo u Showbiz Clubu na Svetskom radiju.